ta godina, to ćemo sutra. To sutra, pa šta ti kažeš? Dobro, izvinjam se. Izvinjam se. Hvala, Dragana, možeš s nama ako hoćeš. Hvala manekenkama, hvala malim folklorašima koji su... Pa gde si? Ti se sviđa, krana. Znači, doveo se ti, Dragana, da vidiš šta je kuva. E, sad šta je? Šta je ovo? Pa to je gratina.